Po nekom zadnjem budžetu između za neku igrivu alfu i razvoj otprilike ono što smo mi planirali, to moram da kažem, možda nisam rekao napred, nama je mapa Srbija. Mapa igre je Srbija. Mapa u igri. I šta je ideja? Ideja je, na primjer, pošto mi imamo dosta tih srednjovekovnih gradova, tvrđava, manastira, ideja je da se urade 3D modeli svih tih građevina. I onda kada igrač uđe u neku od građevina, on će moći da vidi kako ona, ako već ne postoji sada, kako je izgledala, kako je manastir izgledala, ovo što je Nikola rekao, sve informacije, ko je gradio, ko je ktitor bio, zbog čega je to znamenito mesto, ko je tu bio od vladara naših. I onda jednostavno, za to treba stvarno dosta novca i da se kvalitetno uradi sve te informacije. I sad, za tu neku alfu između 200 i 400 hiljada eura, to je nešto skromno.